sve ono što radimo, radi se isključivo iz naplate vode ili eventualno donatorska sredstva iz KFE-a. Pošto se ta sredstva iz KFE-a već polako privode ovaj kraju njihovo korišćenje, praktično tih 57 miliona dinara koje imamo za investicije biće isključivo sredstva javnog preduzeća Vodovod. Vaše pitanje je dobro, znači da bi mogli da radimo, da bi mogli da investiramo i procenat naplate mora da bude dobar. Mi smo jako ponosni na... Vidim red je dole ispred blagajne. Tako je. Očekujemo, znači, za 2018. godinu, govorimo o godini koja je za nama, nekdo oko 94% će biti naplata i to je skoro svake godine. Kreće se između 91-94%, to je fantastična ovaj cifra i, kažem, nadam se i jedan korektan odnos potrošača prema Vodovodu, ali to uvek stvara i dodatnu obavezu na jedan korektan odnos i kvalitetnu uslugu kada je u pitanju Vodovod prema potrošača. A šta kažu kolege iz drugih gradova? Kako je kod njih naplata? Oni su stresni sa nekih 50-60% ako imaju naplatu. Mnogi su dolazili ovde, da uslovno kažem, na neku obuku. Ta priča o našoj dobroj naplati je naravno i u udruženju Vodovoda Srbije, pa svi imaju dostupno te informacije i svi su željni da vide kako i na koji način smo to uspjeli. U čemu je tajna uspjeha? Ali tajna je, znači, ne samo u prinudi, u isključenju, možda u tužbama, premda i to deo posla. Tajna je da pre svega budete korektni prema potrošačima, da uvek imaju kvalitetnu vodu. Utrživanja nema mnogo? Ne, previše, svedeno je to na minimum, to je nešto što stvarno izbjegavamo, jer to stvara dodatne troškove našim potrošačima, znači mi ne zaračunavamo kamatu, spremni smo da izađemo u susret da onima koji imaju problem možemo da vršimo reprogram, da damo na više rata plaćanje, tako da čini mi se jedan korektan odnos postoji.